još jedan ovako zanimljiv detalj. Kako smo videli da se zgrada u momentu kada je krenula da se urušava, a i pre toga kako je bio udar, vidiš dve boje dima. Jedan bele boje i jedan crne boje. Uh-huh. Dok je ovaj beli dim išao jugozapadno, a i vetar je duvao tako, 9 uh-huh. milja u sekundi, kako da. Su izmirili. Da je klasično rušenje u pitanju, kao prvo, ne bi ni uopšte mogu tu visinu da postigne i kamoli da ide tom putanjom. Danima je on gore ovaj bio u vazduhu i lebdeo, dok on se nije slegao. Čak mislim da je spomenulo 90 dana da je to 90 dana trajalo, ako se ne varam da je to slučaj. Ovaj crni dim je išao pretežno zapadno. Znači, nije išao jugozapadno, nego zapadno. Sad, kako ti možeš, kada vetar duva u jednom smeru, on ide, znači, jugozapadno, a ovaj crni dim ide zapadno. Da. Znači, jednostavno... Prosto mora bi da prati duvanje vetra. Da. Znači, to... to... Upravo tako. Strujenje. Samo što vidimo ovde slučaj da to, u ovom slučaju, da to nije slučaj, jer kako izgleda, očigledno to polje deluje. Mm-hmm. Utiče na sve živo, znači na sve žive molekule i vazduh i strujanje vazduha. Kao najbolji primer je kod zgrade 7, znači ti, u toku tih 7 sati kako je trajalo to urušavanje unutar te zgrade. Znači sa severne strane je izlazio taj dim, ta prašina i u zadnjih 90 minuta je krenulo da izlazi i sa zapadne strane. Mm-hmm. Gde, a kako nije, izlazilo i sa južne strane, i, znači sa svih četiri strana, jer ti kada... Tako bi trebalo, zato što... Da, najmanji otpor, znači gde je najmanji otpor, on tamo ide, tamo beže, traži vazduh, pogotovo vatra. Vatra kako gori, isto vatra u istom smeru ide, kao i taj dim, da kažemo. A uopšte ne ide tamo, jer vatra sama da gori, ono traži kiseonik, traži vazduh. Jasno. Vidimo da je to tako usmjereno da to ide kao da si mu stavio strelicu i duva i tamo. Znači, da, kao da bukvalno prati to neko polje koje su oni verovatno osmislili. Isto jedan zanimljiv detalj kod zgrade 7, kako je izlazio taj dim. Znači nije ono sad recimo jedno usmjerenje imaš. Znači bilo je radijalno pod uglom, znači, ne znam, otprilike 45 stepeni, kako je izmerila, ide prema gore. Znači, gledamo, na primjer, severnu stranu samo. Uh-huh. Ide jedan dim, jedan deo dima, tok toka, ide pod uglom 45 stepeni prema gore, drugi ide po 45 stepeni prema dole. A između ta dva ugla, da kažem, se i pravi kao neki vrtlog. Uh-huh. Znači, vidimo da se tu nešto, ovaj... gadno manipuliše. Da. Znači, mogu da utiču i na usmerenje. Isto što je zanimljivo, kako se urušila prva zgrada, znači, to je kao da je, su namestili tako da na određenoj dužini i taj prah, ta prašina, dođe, stane na određenoj dužini do određene ulice. Faktički. Da, što je jako zanimljivo. Naprimjer, znači zgrada visine 420, ove nekih 200-300, više mislim da će, ili 400-500 metara od zgrade dalje legla prašina i stala kao neko da je nacrtao granicu. A kad je krenula druga zgrada da se uruši, a jedna zgrada u druge ima tu nekih 50 metara razlike, kako se druga zgrada urušila, tačno vidiš kako je slegla posle i ta prašina, da. Nakon tih 15 minuta, prilike što je bilo, vidiš tačno razmah tih 50 metara. 50 metara, što je jako druge, teško izvesti. Što je nemoguće. Mislim, ono, da se to nešto klasično dešavalo. Ljudi koji su bili tamo šetali, znači, govorili su, to su po 7-8 centi, kako se zove, dubina tog praha.
I ono što je najinteresantnije, evo jedan jako bitan detalj, skoro da sam ja zaboravio da napomenem, papiri. Da. Znači, silni papiri, sve te silne dokumentacije, znači što su te dve kule držale što je bilo u njima. Znači, kako se to pretvorilo u prah, ono, papiri na sve strane. Papiri na sve strane, kako je tu prah, tako i papiri, ono kod je mešav, niko da si stavio mešalice i ono zamješao i prah i papire. A i što je isto najinteresantnije... Kako su oni ostali čitaju papiri, kako je to valjda najlakše čitao. Gori. A šta je još sad interesantnije, vezano opet za ove automobile, što su navodno goreli. Vidiš te silne papire oko tih auta. Ono, vatra gori, a papir ne gori. Znači, vatra koja sijeva izuzetnu toplotu, ti samo papir da staviš, znači ne mora ni da dodirne, on već sam od sebe se zapali, treba da gori. Ali ono što smo mi videli, pogotovo ti ljudi koji su bili tamo na licu mesta tog događaja, videli su da ovo nije klasična vatra i kad su vatrogasci krenuli i da gase sa vodom, znači da ugase taj požar, tu vatru, imali su poteškoće, znači jednostavno nije se ponašalo kao klasična vatra uopšte. Znači, ona je tu nazvala kao, pod navodnicima stavila fire, znači čudna vatra. Očigledno da te frekvencije što su upotrebljavali, kao da neki aspekat isključe te vatre i jednostavno ne utiče na materiju, kako bi inače klasično uticalo. A to je, da kažem, to što se desilo sa tim autima, to je nus pojava toga kako su te kule pretvorene u prah, nus pojava te tehnologije da se jednostavno na tim lokacijama, na mestima, pošto ne razumemo skroz kako to sve funkcioniše, koji su to mehanizmi, šta to iza stoji toga, kako etar deluje na to, kako prenosi tu informaciju, te talase. Vidimo, znači, to su longitudinalni talasi, koji trenutno deluju, trenutno informaciju prenesu na jednoj polovini tog auta i na drugi način na drugoj polovini. Ima jako puno detalja, toliko puno informacija. To je ogromna knjiga. To je sad ovako, da kažem, onako brzinski sam pročitao. Zašto se to kod auta desi? Zašto nije kod ovih semafora, kod tih, kako se zove, signala i ostalo što su postavljeni, znači to nije izdeformisano, ovi auti su izdeformisani, zato što uglavnom ti auti imaju izolaciju, imaju te gume, znači na točkovima su, i očigledno što nije bilo nešto uzemljeno, imalo je efekat na njih, i zato ti vidiš tih 1400 auta što je bilo totalno sprženo. Imaš slika od vatrogasnih vozila, gde ono jedna polovina totalno izdeformisana, znači nema kabine, nema ničega, ono metal savijen kao kifla. Vidiš ono znak semafor, pored njega ono čitav, ništa mu ne fali. Jasno. Znači tu uzemljenje igra isto neku ključnu ulogu. Ono što se dešavalo, znači vatrogasci, pošto oni nose taj neki kiseonik, boca za kiseonik. Da, boca za kiseonik. Njima se to dešavalo da jednostavno eksplodira. Znači, oni su bili, kako su bili blizu tog događaja, samo od sebe krenulo je da puca, ono da eksplodira kao bombe. Mislili su da je neko postavio bombe, u stvari, pošto su te male ove boce bile u tim isto vatrogasnim vozilima. To je krenulo samo od sebe da puca. I mislili su da je to neko, možda nije neko gađao, da je postavio bombe ili šta se tu dešava. Znači, toliko puno toga se izdešavalo u tom kratkom vremenu, ljudi su jednostavno bili pogubljeni. I to sve nakon saopštenja Rumsfelda da fale ogromne pare, sećaš se? On je bukvalno rekao dan pre toga. Da. I onda se samo desilo to. Kao da su hteli na neki način da pokažu, s nama nema zezanja, pogledaj šta umemo. Da. Bolje ćuti i nemoj da... Jeste, nemoj da... ispituješ ništa, jer baš tolika koincidencija da to bude dan pre toga.
Da. Oni su tačno znali, evo ima recimo jedan zanimljiv detalj, mislim da je to kod novčanice od 20 dolara. Kad sabiješ na poseban način, ti Dobro. vidiš onako dve kule i kako dim ovaj izlazi iz njih. Stvarno? Da. To ću morati da Znači, isprobam. to je, to je, ovaj, mislim, jednostavno govore šta će se unapred desiti. Znači, unapred, očigledno, oni, ti neki, koji imaju baš ne tako dobre namere za cijelo čovečanstvo, oni su izgleda unapred stavili te skrivene simbole. Oni očigledno u tome uživaju. Tako kao neke male, ono, slagalice ti daje da slažeš. Sa time žele da kažu da oni imaju to više znanje, a da ti, da obični ljudi, to nemaju. I oni Jasno. usput još i uživaju u tome to što rade. I Da. kad pogledaš razne filmove Hollywoodu što je snimljeno, Da. koliko puta se pojavi ono broj 9 i 11, 9-11, Da, i to su... gde je i Jasno, ono da. famozno kod Simpsonovih, ono Šta na su sve magazinu, Simpsonovi gde, predvideli? da, šta sve nisu, to je najinteresantnije, da. Jednostavno, znači, vidimo da se tu radi visoka koordinacija tih napada i događaja što oni su unapred sebi, sebi zadali zadatak da se odradi i jednostavno oni vrše neku svoju agendu. I vreme je došlo da čovečanstvo sazna za ovu istinu, da se zna šta se tu u stvari desilo, a ne ono što nama lažno plasiraju preko medija, da su tu u stvari avioni Da, udarilo dva aviona i u srušilo. dva aviona i srušilo čelik koji prvenstveno se topi na visokoj temperaturi, što kerozin ne može da postigne apsolutno nikako. Da, i ožao se Tako da, cela zgrada sruši za 8 sekundi. da, za 8 S obzirom da sekundi. svaki sprat udara u drugi, on bi trebao polako da koči, ili tako? Treba da Mislim, po nekoj koči mojoj sve, logici. jeste, čak izračunala Judy Wood da ako bi po toj logici išlo, znači u roku od 9 i po, čak uzela u to u obzir 9 sekundi, da je po toj brzini se zgrada urušavala. Da. Skroz dole tamo nivo, da kažem, prvog, drugog sprata, jer kako da je ono kao pancake theory, kako se zove, kao ploča po ploča da se sabija, vazduh bi skroz na toj visini od prvog i drugog sprata trebao da proizvede ono mak brzinu. Znači, vazduh da beže više od 1000 km na sat Da. i bukvalno sa tom brzinom bi onda i oštetio okolne O, pa zgrade, logično da. a Znači, se što se ponašao kao nije, neka bomba bi se da, ponašao. što se nije desilo. Znači, ti vidiš da je relativno te okolne zgrade su ostale više manje čitave. Dobro, ima tu jedna zgrada, Bankers Trust se zove, dobio malo onako jači udarac, kao da kažem, ono, severnoj, njegovoj severnoj strani, jedan komad većeg dela čelika je otpao od druge zgrade, južne zgrade, i udarilo u samu zgradu i bukvalno ono sasleko kao rez da je napravio. Da. Što isto malo Fascinantno mi je to jer fascinantno, ali ja sam sećam da sam bio baš u Italiji, sam tada nešto kad su bili srušili zgrade i tačno se savršeno sećam da niko nije pomenuo taj uragan. da. Ni jednom na TV-u nije bio pomenut 100% ni jedan uragan. Da. Da. Uragan je tu ključ, kao što smo malo pre To sam pomenuli. potpuno iznenađen. Da. To malo pre što smo pričali o tome, uragan je jednostavno ključan u celom tom događaju. Znači, uragan je stvorio to pogodno polje, stvorio taj neki medijum koji je bio potreban da se izvrši taj rad koji se izvršio, da bi oni mogli te zgrade da pretvore u prah. Bez toga Da. oni to ne bi mogli da odrade. Tako da,
Sledeći put ako vidimo neki uragan da se zapitamo da li je... Šta sve od njega mogu da napravim? Da, da li je prirodno nastao ili da li je veštački nastao? Da. Pošto se zna da je Nikola Tesla 1899. godine, ako se ne varam, on je pogodio frekvenciju gde je u svojoj laboratoriji jednostavno vlaga se počela masovno stvarati i bukvalno kao da je kiša nastala u laboratoriji. On je u tom momentu shvatio da može da utiče na vreme. Da. I to je čak javno rekao, beše Michio Kaku, da ukoliko imaju najmanji oblak, oni od toga mogu da naprave kišu. Mislim, on je to rekao javno. Tako da, da, da. To jeste. Čak i da je ta tehnologija korišćena čak i u Vijetnamu. A to je kad bilo? Da, da. Jako davno. Šta bih htio još jedan detalj da kažem ovako kako se setim kroz priču. I našli su jedan leš u susjednoj zgradi. Čovjek jedan, šta mu se desilo, ne zna se tačno, ali njegovo telo, njegova koža, znači bilo je skroz spržena. Malo tim da kažem pretvoreno u ugalj, u čađ, dok to njegovo zaštitno delo, to što imao na sebi, je ostalo čitavo. Neuprljano i ništa. Znači, da. Dobro jeste, na kraju je ta prašina pala na to, ali da kažem, sam materijal i ostao čitavo nije izgoreo, nije ništa. Znači, samo telo se desilo se nešto, znači, iznutra je, kao što radi ovaj, na primjer, mikrotalasna. Ti staviš hranu, recimo pile, unutra i ono iznutra kreće da prži i onda ide ka spolja. Jasno. Znači, nije obrano. Onda izgleda da ovde slučaj se desio i sa tim čovekom. Kako je stradao na taj način, jednostavno, to je opet isto bio verovatno kao neki džep te frekvencije, kako su oni vatrogasci bili preživili, ti 14 vatrogasaca u toj južnoj zgradi. Ovoga izgleda taj neki džep očigledno pogodio i pretvorilo ga to što ga pretvorilo, nažalost. Tako da vidimo da ne mogu skroz do kraja da kontrolišu to, ali da ima preciznost, izuzetno ima preciznost, kao što smo malo pre pomenuo, vezano za te avione, da to iscrta. Da. Znači, a i Boga mi imali su, mislim, oni su imali barem 80 godina da to sve istražuju. Da. Oni su već... Oni su to razvili. Poslije to usavršili do određene mere. Jeste. Da tačno znaju kako se koji materijali ponašaju. Pa da. Pošto se isto spominja, ako se ne varam, da je Tesla imao i neku kao crnu, da li nekim kao mali notice, knjižica ili knjigica neka, gde je on zapisivao nešto posebno. Mislim da je to bilo vezano za taj njegov, taj famozni zrak smrti. Što su tad u to vreme medije, novine pisali o tome. On je onda izgleda pisao tamo neke beleške, verovatno kako je ta naprava funkcionisala i naravno kako je vojska došla do tih papira, vidimo da je to ovde da je to upotrebljeno. Da se to razvilo, da su usavršili i da oni sad u bilo kom momentu mogu to da ponove. Judy Wood, što je rekla nešto dosta bitno, kaže da pola čovečanstva, pola ljudi, pročita njenu knjigu, desila bi se, da kažem, revolucija i zahtevali bi ljudi da tu tehnologiju iznesu napolje na videlo. Jasno. Jer ta tehnologija ima mogućnost ne samo da uništi nešto, nego i da proizvodi neograničenu količinu besplatne energije. Jer ta tehnologija manipuliše sa etrom. A znamo da je Tesla mnogo radio sa etrom i on je otkrio tehnologiju i on je, jednostavno da kažem, iz vazduha crpio tu energiju i imao si besprekorno čistu energiju, non-stop prisutnu i bezopasno, da kažem. Da, da. Čitao sam knjigu. Sećaš se kad mi je bio u gostima Janko Mihilić? Dobro. Pa mi je on predložio onu
knjigu Konstantina Mejla i u njoj piše zvanični podatak da kada je znanje iz Amerike došlo u Evropu, da je lepo stajalo taj koji je to prenosio, nećem se tačno imena, da hercijanski talasi i teslini, skalarni talasi nisu isti. Da. Znači, to je naznačeno u zvaničnom dokumentu. Da. Pa su oni posle kasnije, pošto su ovo mogli da opišu teoretski, hercijanske, to je otišlo u javnost, ali stoji da nisu iste prirode. Da, tako da to je tačno. Jeste. Faktično nije taj. Jeste, zato što ti talasi, evo na primjer, pošto se ja ujedno i bavim, praktičar sam Tesla metamorfoze, gde upravo kad praktičar radi, krene da aktivira to polje, kada radi na klijentu, bukvalno vidiš, mislim, krećeš da mašeš rukama, nije samo da mašeš rukama, nego jednostavno ti sa svojom svešću, sa svojim bićem aktiviraš to polje, aktiviraš šetar faktički, gde se stvaraju ti, gde jesu prisutni ti longitudinalni, ti skalarni talasi, koji očigledno imaju svoju svest, svoju inteligenciju i oni vrše korekciju na telu. Da. Znači, etar vrši korekciju na telu, ne vršiš ti. Ti aktiviraš kao svesno biće za drugo svesno biće. Međusobna interakcija se dešava i međusobno liječenje se dešava. Kao što se ti talasi mogu upotrebiti za nešto izuzetno loše, što smo videli za ove kule bliznakinje, tako možeš upotrebiti za izuzetno dobro. Znači, da izlečiš nekog. Znači, neko ko ima rak, imaš slučajeva da su nakon određenog vremenskog perioda bili izlečeni od raka koristeći te tesline talase. A gde bi ja čak išao još dalje od toga, pošto kako poručavam Teslu, ono što sam ja hteo, ovo će ovako malo da zvuči dosta neverovatno za obične ljude, za običan narod, zato što oni ne mogu da razumeju prvenstveno, malo znaju o Nikoli Tesli, čime se bavio, šta je radio, znaju ga ovako da je kreator naizmenične struje, elektromotore i sve ostalo, ali ne znaju ono što je radio od 1900. godine pa sve do svoje smrti, jer onda je prvenstveno radio u tajnosti. On je tada najviše radio sa timetrom, gde je i on sam rekao da ne samo da je koristio etar i manipulisao i sa svojim aparatima, nego i svesno pričao sa etrom. Znači, kao da je neko svesno biće. E sad, pošto taj etar ima sve informacije, ima sve o nama, sve od samog nastanka ovog života, jer iz etra sve proizlazi, sva ova materija, sva ova svetlost, sve je prisutno zbog etra. Pošto etar ima sve informacije, zna naš blueprint, zna kako mi treba, znači kad se dete rodi, ima ruke, ima noge, tačno svaka ćelija zna koja, u šta treba da se pretvori. Jer od tog etra dobija, znači, dobija se informacija, očitava se redovno DNK i ti imaš ono redovno zdravo biće. E, kod nekih se desi to ono urođena deformacija. Znači, DNK nije uspeo, znači nije se desila neka komunikacija između DNK i etra, jednostavno informacija se nije prenela. Tu je došlo do blokade. A ti preko, znači onaj ko se bavi tom metodom, preko teslinih talasa se može, postoji mogućnost, čak ima nekih slučajeva, znači da se opet informacija unese u te ćelije i opet da izraste, da postane onako kako treba. Da. Tako da ima i slučaj, znamo za guštere, odsećaš mu rep, izraste mu novi rep kroz određeni period. Čuvena moć. Da. A imamo i ljude koji imaju, nažalost, tu urođenu deformaciju, kao što je Nik Vujčić. Da. Znači, nema ni ruke, ni noge, takav je rođen. Ja sam hteo, mislim, ja bih voleo to da se desi, da probam da odradim sa tim teslinim talasima seansu na njega. I da vidimo šta će se desiti. Da.
da vidimo da li će se tu nešto aktivirat i da li kroz neki određen period čak moguće da mu izrastu i ruke i noge skroz do kraja. Kako se to radi? Kako se to radi? Imaš tri metode kod Tesla metamorfoze. Prva se zove Tesla metamorfoza zdravlja, druga je Tesla metamorfoza komunikacije duše, a treća metoda je aktivacija svetlosnog tela. Znači, njemu bi trebalo opravo da se odradi komunikacija, može i ne mora, ali treći je bitan, zato što treća metoda aktivacija svetlosnog tela aktivira sav tvoj DNK, i čak još plus 12 DNK lanaca, čovek je nekad imao, verovatno za vreme kako su bili Atlantiđani postojali, jer to jeste postojalo, ali tu se desilo nešto gadno. Oni su sigurno imali aktivirani svih 13 DNK lanaca. To je ono savršeno biće, da kažem, koje je totalno spojeno sa etrom. To se aktivira preko te treće metode. I onda sam etar, sam tvoje više ja, tvoj duh, kako da nazovem, kreće da vrši te korekcije i svaka ćelija dobije onu informaciju koju treba da dobije i jednostavno telo postane zdravo. Postane, to jest ono kako je kreator zamislio da izgleda ljudsko telo, tako će i da bude opet, kroz te aktivacije. Znači, jednostavno sve etar deluje preko tih teslinih talasa, to su ti skalarni talasi, da kažem, i to je ono što je sam Tesla radio i proučavao. Ima jedan slučaj, recimo, jako zanimljiv, kad je pričao sa ovim bokserima. On je u jednom momentu nešto radio ispod stola sa rukama. I ovaj, jedan kad je imao sledeći dan ili nakon par dana meč sa protivnikom, ovo je pobedio. Znači, jednostavno, Tesla u tom momentu dao kao neku dodatnu energiju i ovo je imao tu sposobnost, imao je i tu snagu i tu koncentraciju, taj fokus u sebi koji mu je omogućio da bez problema onako protivnika sruši dole da padne. Tako da, hoću da kažem da je ovo nešto izuzetno ozbiljno. I ovo što sam sad rekao malo prevezano za Nik Vujčića i to da mu mogu da mu izrastu do kraja ruke i noge, treba ljudi prvenstveno ovu knjigu da pročitaju. Ovu knjigu da pročitaju od 500 stranica, jeste na engleskom jeziku, ali ključno je da se ovo pročita, da se razume, da ljudi shvate da je tu upotrebljena Teslina tehnologija, da su upotrebljeni Teslini talasi koji imaju sposobnost da manipulišu sa materijom. Kako se može koristiti u negativne svrhe, tako se može i koristiti u izuzetno pozitivne. Tako da, to je momenat buđenja, to je momenat spoznaje ko smo mi u stvari, i da shvatimo da nismo samo obični ljudi koji jednostavno, eto, pojavimo se u ovom životu i igramo svoj život, da kažemo, imaš posao, praviš porodicu i sve, ali da nisi svestan svog bića, da nisi svestan koja je tvoja suštinska bit, ono, čime da se baviš, zašto smo mi ovde, zašto ovaj život, zašto ovaj svet. Ljudi ne postavljaju sebi ta pitanja, nego oni se ubacuju u neki sistem, klasično programiranje, klasičan život, gde ljudi, šta oni, idu na posao, dođu kući, jedu, gledaju TV, standard, gledaju sport, ne razmišljaju o drugim stvarima. I kad se desi ovako nešto da se zgrade pretvore u prah, a to su avioni odradili, ništa, nastaviti dalje da živiš svoj život. Da. A vidiš da neko drugi manipuliše sa nama. Momenat je taj da se ljudi osveste i da se ovo maso... Ovo ću, znači, da stavim u PDF verziji, ovu knjigu, jer momenat je i tekako došao da ovo mora svako da pročita
da se ova knjiga svakome prosledi, pogotovo pozivam sve profesore, sve naučnike, akademike prvenstveno, mašinski fakultet, ne znam, građevinski, svi oni koji su stručni u ovom polju, ovo da pročitaju. I da iznesu svoj sud. I da iznesu svoj sud. Znači, prvo da pročitaju i onda da, a ne unapred da govore, jer ne kažem da su svi profesori takvi, ali većina jeste. Gde oni unapred govore, to je ovako, to je onako bilo i ne može biti drugačije. Ne, ovo prvo pročitaj i onda reci svoje mišljenje. Jer ovo što se desilo ne možeš objasniti klasičnim putem, klasičnom fizikom, jer tu ništa nije bilo vezano sa klasičnom fizikom. Kad ti imaš tu stubove od čelika koji su savijeni kao kifle i više od 180 stepeni i da nije puklo u toku tog savijanja. Znači, govore da je korišćena kao mini nuklearka, a da je nuklearka bazen bi nestao zato što ima jedan kao neki ruski naučnik. Verovatno je to, kako zovu, kontrolisana kao opozicija koja nudi kao neko drugo alternativno objašnjenje šta se to desilo, gde je rekao kao da se tu upotrebila nuklearna neka mala bojna glava i da se napravio veliki krater dole, prečnika nekih 100 metara, i da je posle ono zgradu progutalo faktički i da je to pretvorilo u prah. Što nema nikakve logike, ne možeš... Da, ali ono se bukvalno pretvarala u prah još u vazduhu, vidi se. Da, i krenulo je od gore ka dole. To. Znaš, dim bi trebao da valjda prati zgradu. Sve, da. Po nekoj moje logici, a ne da ide visoko gore. Pa, da. Mislim, on kako je objašnjavao. Znači, on, kako se tu desila eksplozija, i onda on kaže, tu od dole ka gore se desilo kao to urušavanje mikrostrukture. Kao da se to pretvorilo u prah i kao da je onaj gornji deo ostao čitav. Da. A po ovome vidimo da uopšte nije bio slučaj, znači upravo suprotno se dešavalo. Od gore se krenulo razgaranje materijala i dole je postajalo sve, sve u prah, sve u prašinu. Da. I nema radijacije. I nije spominjao uopšte ove spržene automobile. Znači, bravo. I svako to izbjega. I uopšte se ne spominje u službenom, kako se zove, u službenom objašnjenju, ti automobili. Znači, 9-11 commission study, kako se zove, uopšte nisu ni spomenuli te aute, što je očigledno dokaz da je to povezano sa ovim zgradama. Znači, vidimo toliko rupa, toliko... To je toliko očigledno samo kada običan čovek ne razmišlja o tome, ne zanima ga, čuje na vestima, ne, pretpostavlja, valjda oni znaju šta se desilo, šta ja imam tu da razmišljam, zašto bi to mene uticalo, zašto bi imao to neki faktor uopšte u mom životu, da ja odvojim neko svoje malo vreme i da to proučavam. Ali ovo je izuzetno bitno za cijelo čovečanstvo, jer ove tehnologije koje postoji sada, i dalje je, znači, aktivna i postojana je. I zašto mi moramo da vozimo ove automobile i da točimo naftu? Zašto mi moramo da plaćamo sve to kada možemo da se vozamo... U tom elektrostatičkom polju, vođeni tim frekvencijom. I tako, ili sa određenim uređajima koje hvataju taj etar i pretvaraju u korisnu električnu energiju. I ti napajaš svoj auto, svoje elektromotore i ideš koliko hoćeš. Znači, ovo je tehnologija koja postoji, evo, 2001. godine smo videli, danas je 2020. godina, a mi i dalje se vozikamo klasično, a svi bi mogli da uživamo u toj Teslinoj tehnologiji koja je spremna sad da prihvati, to jest mi da prihvatimo, čovečanstvo da prihvati tu tehnologiju, da spozna i da shvati da je došao momenat da se oslobodi, da to više nije igra u pitanju, da jednostavno, jer ovi koji posjeduju tu tehnologiju neće oklevati da upotrebe opet. Jasno. Zato je momenat da se svi ljudi sa celog sveta aktiviraju i da traže da se ta tehnologija iznese u videlo,
pretpostavljaju da ima jedna kompanija koja se zove, mislim da je Directed Energy Research, jedna kompanija iz Amerike koja navodno ima veliko umešala prste u ovo i verovatno su oni stvorili tu tehnologiju. Hoću da kažem, znači da imamo neku orijentaciju ko to sad posjeduje i da bi to trebalo jasno ući tamo kod njih da, i zatražiti da se to oslobodi, inače... Inače se nikad nećemo osloboditi. Inače se hvala ti, Danilo, ništa. Što si bio gost na hvala festi. Hvala i tebi. Jako mi je ova priča zanimljiva. Eto, eto, moji dobri ljudi, ostavit ćemo ovu knjigu PDF-u, ko može, naravno, neka i kupi. Mislim, ja ću je kupiti definitivno da je imam, da je svi pročitamo i da saznamo neke nove stvari i da se polako oslobađamo od svega toga. Do sledećeg viđenja. Volim vas Fes, volim vas Danilo. Pozdrav, dobri ljudi. Pozdrav.